Evo, malo je zaraslo, ali to je priroda. I imamo ovdje jedan čamac koji je... Ne znam šta je čamčić. Aj be, hoćeš ući u taj čamčić? A? Pa, imaš zolju oko glave. Može. Je mi to kupa? Nije otišla. Evo je ispred. Drži. Neće ti ništa. Ako ti nju ne diraš, neće nju da te... Dođi. Ima vode, vidiš da je potopljen malo. Treba se izbaci voda, nemoj paš. Mora se privuče. Vidi. A šta ako upadneš, a ne znaš da plivaš? Ništa? Šta, mora skačem za tobom? Da. Nešto mi se ne kvasi. Ne kvasiš ni meni. Ajde ti, snimaj. I dobro snimam. Lopov, ljudi, lopov. Lopov, ljudi, lopov. Će potonuti. Ko na Titaniku. Plutaš. Kako ću izaći, bo? Kako si ušao? Ne mogu. Ne mogu ovdje. Privuci malo. Eto, pa kad kameraman mora pomaže. A jevi. Izvinite ljudi ako niste vidjeli. Kad ima smotanog youtubera. Sad ćemo da bacamo prvu jednu limanku od piva. Ajde. Opa. Aj sad drugu ćemo probati. Čekaj, dadi da snimam. Okay. Ajde. Evo druga limanka da znate. Dadi mi ide sunce, ali ajde. Da znate. Ništa, a? Čekaj, bolje s ove strane, da mi udara sunce direktno. Sad idemo. Gađi tamo. Prema tamo, da. Sad ide ovo. Ka tamo. Da bi se vidio. Ništa. I 2, 3. Moraš ustati, da imaš jači zamah. Jedna. Dve. Ajde sad ti snimaj. Evo. Opa, izvinite. Pobedimo beka. 3. I 2. 3, 4. Si vidio? Vidio. Snima. Ajde. Evo. Uživo. Ne. Nisam ni snimao. Samo sam da... Ajde. Snima. Koji ćemo? A baci sve. Moraš jače. Dva. Zamahni jače. Opa, 3, 4, 5. Pa ne. Ništa, jedan mislim. Za 4 sam siguran, za 5 tu možda. Moraš pod uglom ovako relj odavde. Ali jače. Dobro, nisu svi kamenčići pljosnati. Evo ga, 2. On je bio dobar što je napravio 5. Tako opet bacaj. Moraš jače. Evo, hoćeš ja, ajde baci ti pa ću ja još ta 2, 3. Ajde. Uspeti, ti si još 5. Da.
Pogledajte, evo Bekasti odlazi tamo, bere neku travu, malo da pase, on to voli. Tamo čujete patike. Verovatno idu na jug, ali ovdje je lepo, baš je lepo, može se reći. Tako. Look, Dick 3.